Još jednom dobrodošli nazad, gledate emisiju Danas. Samo da vam kažem, đaci osnovne škole Vuk Karadžić pa i njihovi nastavnici u poslednjih godinu dana 15 nagrade doneli u Žitkovac. Gde god otišli, na koje god takmičenje otišli, oni se vratili sa nagradama. Beskrajno su kreativni. Snimaju filmove, male filmove, glume u njima i ti filmovi donose nagrade ne samo u zemlji, nego i u inostranstvu. Oni su moji gosti danas. Jako mi je drago što su sa mnom u studiju Branka Videnović, nastavnica srpskog jezika ove škole. Dobar dan, Branka, dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našli. Emilija Pešić, učenica i autorka, jel da, nagrađenih filmova i glumica i sve redom. Sve, sve. I sve, Ema, dobar dan, dobrodošlica velika. Dobar dan, bolje vas našla. I tebi. I nastavnik informatike, Miloš Petrović. Miloše, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošlice i vama. Vi i ja smo se čuli, organizovali ovako ovaj dolazak. I dobrodošli ste, jako mi je drago što ste danas moji gosti, pogotovo što evo pričamo ovako lepim stvarima kao što su filmovi. Odakle možete ideja da pravite filmove? Pa moglo bi se reći da je ideja došla spontano. Kolega Miloš i ja došli smo na ideju da objedinimo ta dva predmeta, informatiku i srpski jezik, naravno i druge predmete, zavisno od konkursa filma, i na neki način da zainteresujemo učenike da i uživaju u tome što rade, a ujedno i da nešto i nauče. I da vam kažem, mene neko da je pitao koja dva predmeta da spojiš, ja nikako informatiku i srpski jezik. Ne, Miloše, nikako mi se ne biste uklopili u srpski jezik. Pa eto, možda tako, na prvi utisak je možda da je tako, ali kad se malo krene, onda i tekako ima sličnosti, jer informatika je takav predmet da uglavnom može da se kombinuje sa svim ostalim. I da dozvoljava kreativnost, je li tako? Srpski jezik zapravo uči nas kreativnosti. I onda naši đaci, eto, recituju, glume, stiču neka nova ili obnavljuju postojeća znanja iz istorije i srpskog jezika. Na kraju svega toga oni to snimaju, zatim montiraju, edituju i eto, tako nastaju naši filmovi, a te nagrade stižu eto kao rezultat tog našeg rada. Da vam kažemo, vašim učenicima ćemo tek da čujemo. Ja sam ubeđena u to kada sada u osnovnoj školi prave ovakve filmove, ko zna kakve će da prave kad malo odrastu. Ema, jel sam u pravu? Jeste, u pravosti. Tebi se dopala ideja na prvo, jel? Da, da, zato što sam ja uvek bila u tom nekom fazonu glume, recitacije, uvek sam imala želju i volju da radim tako nešto i onda sam se isprobala u tom i jednom i onda više puta i eto, doprinelo je do... I onda vidjela si da ti to baš onako ide, jel da? Tako je, da, da. Aha, dobro. Hajde da kažemo koje ste filmovi su snimani. Pa, bilo je tu dosta filmova. Evo sad... Ne znam koje bih izdvojila, svi su nam lepi i dragi. I svi su vam fantastični, tako. Film o Ruži Lerinc. Ruža Lerinc je bila profesorka u Aleksincu za vreme Drugog svjetskog rata, je ubijena od strane Nemaca jer je bila Jevrejka. Taj film smo radili isto za jedan konkurs koji je imao za temu zapravo stradanje Jevreja u našem kraju i mi smo odabrali baš film o njoj. I on je nagrađen? Jeste, u Atini je nagrađen. Dobili smo drugo mesto za taj film. Zatim radili smo film o Isidori Sekulić u okviru takmičenja koje se kod nas održava, to su čitalići. I radili smo film o Milunki Savić, za koji smo dobili prvo mesto u organizaciji Ministarstva odbrane Srbije. Aha, dobro. I sada Miloš tamo iz Google-a vidi, nađe konkurs, to tako ide, ili tako? Uglavnom da. Kažete profesorki srpskog. Tako je. Profesorka srpskog kaže, deco, imamo sada temu, Milunka Savić, ili tako, Ruža? Okupimo naš tim, dakle nije samo Ema, tu su i drugi učenici. Ove godine su to bili učenici 8. razreda, mada imamo učenika 7. razreda i 4. razreda, zavisno šta nam sad u filmu treba. Ali to je taj neki naš stalni tim gde se mi zajedno dogovaramo, svako od nas daje po neki predlog. Dobro. I onda sklapamo košuljicu, sklapamo scenario i posle krenemo. Ko piše scenario? Ko sklapa košuljicu? Ko je glavni? Ema, ti? Svi zajedno. Aha, dobro. Svi zajedno radimo. Ja sam tu da smislimo nešto, scenario i tako šta ćemo da radimo. Nastavnici su tu da nam daju neku sugestiju ili neki predlog i uvek smo se tako zajedno, za sve zajedno uglavnom. Dobro, da, da. Dobro, a onda kažu zahtevi i vi onda to tehnički postavite, ili da? Tako je, pa dok se dešava to neko snima, zatim te snimke namontiramo, izeditujemo,
To radite vi ili rade ne, džaci? Ne, to rade džaci. Džaci, dobro. Eventualno tu smo i koleginica Branka, ja svako iz svoje oblasti, tu smo naravno damo sugestiju, predlog, ali akcenat je na džacima. Aha, oni znači sami scenarijo. Da, znači Ema se još u tome istakla u petom razredu, se je bio, bila pripovjed Krčića i Jordana, tako, kada je okupila decu i sama je napisala zapravo nastavak te pripovetke. Dakle, ona je sama to izračila. Aha, dobro, da, meni jako interesuje šta ćeš ti da budeš kad porasteš. Šta ćeš da budeš scenarista, glumica ili šta ćeš da budeš? Ja sam sada upisala gimnaziju u Aleksincu. Dobro. I najverovatnije ću dalje na fakultet dramskih umetnosti, zato što to mi ide jednostavno i najverovatnije ću u tome da se provu. Ja kažem da ćemo tek da vidim, ja ću tek da se ponosim kakvi su kod mene poznati glumci ovi bili kada su, jel da, u prvo gostovanje. Kod mene, ili da? Pamti. Pamti. Šalim se. Dobro, kažete mi, profesorka, takva moć transformacije da apsolutno koju god, ili da... Jeste to ono što smo pričali kada smo je našminkali, obukli, jednostavno ličila je na sve junakinje. I na Isidoru Sekulić, i na Milunku Savić, i na Ružu Lerinc. Šta god da smo radili, ličila je Ema. Ali, kažem, opet i druge naše učenice, gde nismo mogli sad sve da ih odvedemo, ali odavde, eto, tako u nekoj drugoj prilici ćemo i njih. Tako da, lepo je, zanimljivo, kreativno i ono što želim da naglasim da je bilo puno zanimljivih dogodovština zapravo tim snimanjima. Ajde da čujem, Ema, da čujem neko. Šta je tebi? Pa ovaj film Ruža Lerinc što smo snimali, nisam snimala... Možemo da vidimo, poslali ste mi. Dakle, ja molim režiju Ružu Lerinc da vidimo drugo mesto u Atini. Snimala sam sa društvom, nisam snimala sama i onda mi je to bilo neko novije iskustvo i bilo mi je dosta lepše i zanimljivije nego kad radim sama. I onda naravno tako, pošto je film sniman na engleskom, naravno tu se dešavale neke greške onako dok treba da se izgovori nešto i onda se to promeni naravno. I moj drug tako napravio je bio neku grešku da je umjesto Mozgovo rekao je Kosovo, ali jako onako nalet, svi ozbiljni i samo u jednom momentu on to kaže, mi svi krenemo na smeh i nastavljamo dalje. Tako da, sa društvom je zanimljivije dosta. Ali mogu da kažem da smo sve filmove zaista snimali iz 2-3 pokušaja maksimalno. Da, ovaj zadnji čak što smo snimali za Milunku Savić, snimen je iz jednog čak pokušaja. Dobro. Ništa nismo ponavljali. Dobro. I ovo delo je kao igrani film, ili da? Tako je. Dobro. To je kombinacija možda nekih scena iz igranog filma i dokumentarnog filma. I dokumentarca, ili da? Ima svega pomalo. Aha. Ema rekla, moralo je da bude ili ti titlovano ili sve na engleskom, tako da Ema perfektno govori engleski jezik, kao i naš učenik Ognjen. Te, eto, i nastavnici koji su slušali, preslušali tu varijantu na engleskom, bili su vrlo zadovoljni. Bili zadovoljni, rekli dobar engleski, dobar izgovor, nije ni to lako na stranom jeziku da se glumi. Ema, kako si znala kako da glumiš Ružu Lerinc, koja je živjela, ne znam, pre koliko godina, pa Milunku Savić još starija, pa Isidoru Sekulić? Pa, prvenstveno, nju, pošto je bila profesorka, znala sam da treba da bude malo ozbiljnija. Ovako, što se tiče Milunke Savić, ipak je ona od najveće srpske heroine i onda to takođe ozbiljnost kao vojnik, kao neko ko je branio svoju državu i onda sam pokušala da se uživim u to nešto. Dobro. I tako sam uspela da... Ovo su naši učenici koji su... Tako je, da. Aha, dobro, to su glumci sve, je li tako? Ovaj film dobio je drugo mesto na... U Atini. Bili ste tamo svi? Nismo, nažalost. Ja, zašto misliš? Nije bilo bezbedno. Ali nadamo se da će sledeće godine, ako bude ponovo takmičenje, ako ponovo osvojimo nagradu. Dobro, evo, hteli smo da pohvalimo stvarno i opštinu Aleksincu, koja nam je izašla više puta u susret i omogućila je odlazak i u Novi Sad i u Beograd, ali evo, za to nekako nije bilo moguće, nije bilo izvodljivo, tako eto, nadamo se u nekoj drugoj prilici. Dobro, poslednje nagrade tu ste sigurno bili. Jeste nagrade Ministarstva odbrane za Milunku Savić, ili da? Prvo mesto, najbolje. I da se ovom prilikom, eto, da iskoristim priliku da se zahvalimo Ministarstvu odbrane Republike Srbije na toj vrednoj nagradi koju nam je dodelilo. Tako da, stvarno je bilo lepo. Je li bila konkurencija jaka? Koliko nije bilo? Pa, bile. Bile, bile. 300, mislim da je bilo filmova. Ne, bravo. Tačan broj filmova, ali bila je konkurencija, bila je jaka konkurencija. Nagrade su bile i u nižim i u višim radima.
razredima, tako da eto, mi smo osvojili na tom konkursu prvo mesto. Dobro, i kao nagrada... Dobro, je se tražilo da bude film o Milunki Savić? Da. Ili... Tema je bila Naš vojnik, naš heroj i tražilo se da bude žena u vojsci. Mm-hmm. Tako da smo mi izabrali lik Milunke Savić. Aha, evo sad i to vidimo. Hvala režiji. Da, da, ovo su Dobro. Kadrovi mm-hmm. iz tog filma. Samo napomenem da su u pitanju sve kratki filmovi, dakle ne duži od 5 minuta. To su propozicije, ja? Da, propozicije u kojima mi moramo da uklopimo, na primjer, životnu priču te junakinje. Dobro, i šta vam je u fokusu bilo kad je Milunka Savić u pitanju? Pa, njene neke osnovne... Tako je, osnovne neke stvari o njoj. Šta je radila, šta je bila, kako se proslavila. Je njena poruka, je li tako? To da ona nikad nije htjela da napusti svoju otadžbinu, već je ostala srcem i dušom. Da, to ste htjela da kažemo, ona je beskreno zanimljiva i važna lik i posle rata bila, a kamoli tokom rata. Tako da je bilo prilično složen lik za ovu gradu. Ono što je Ema rekla, moralo je da se malo nešto nauče tome, da se uživi u liku. Tako je. Aha, šta je bilo najteže, Ema, da se snimi? Šta ti je najteže bilo da dočaraš? Koje od njih? Tri. Pa, iskreno, meni ništa od njih nije bilo teško, stvarno, jer sve je to opet ozbiljnost potrebna, rekao sam već za sve. Dobro. Ali, eto, kad bih morala sad baš da biram, to bi sigurno bila Ruža Lerinc, jer opet, rekla sam, to je engleski jezik bio i nekako profesorka. I također ozbiljnost, ponavljam, treba da bude tu prisutna, uh-huh. tako da... To je donekle. Zbog jezika uglavnom, ne ovako kao karakter, kao lik, ali kao što se jezika tiče i toga. Miloša, dakle, ja recimo nisam ni znala da toliko konkursa ima za filmove. Pa ima, eto, kažem, mi pratimo, to jest pratim godinama unazad te konkurse. Učestvovao sam dosta na tim takmičenjima, a od prošle godine smo, eto, kažem, došli na tu ideju da zajedno sarađujemo, tako da pratim redovno. Dosta znam tih konkursa i od ranijih godina. Pratim i nove, tako da... Da, fantastično, zaista. Ja zaista nisam znala da toliko ima, konkursa. Ima nagrada za Milunku Savić, bila je Boravak na Tari. Mi smo se baš čuli kada ste bili na Tari, to je prošla nedelja. Sad ste došli u nedelju, tako? Da. Tačno, i juče smo došli. Juče smo došli. Tako je. Da. Kako je bilo? Bilo je prelepo. Bilo je stvarno lepo, mir, tišina, odmaranje, ali tako već treći dan smo počeli opet nešto da radimo. Dobro, ne možete da mirujete, pa nema. Inspirisala nas je lepota Tare. Kad je neko kreativan, on prosto ne može to tako. Da. I tako da eto, na neki način smo hteli opet da se zahvalimo Ministarstvu odbrane. I evo, to je naš rad. Aha, ajde, kroz ovo smo mogli da vidimo kreativnost apsolutno svih mojih gostiju, s obzirom na to da je nastavnica srpskog ili takvog tekst pesme da. Napisala. Ema je ovako Zaista. Fantastično to donela i pretpostavljam da ste vi ovo montirali. Učenica Ema, uz moju malu pomoć. Vas dvoje ste. Dakle, fantastično, zaista. Vi pišete, prosto. Pa ja sam mnogo više pisala pre nego što sam počela studijom, onda sam negde stala, ali eto, kad imam neku inspiraciju, napišem. Odmah da krenete da pišete ponovno. To je za jednu polni način napisala. Da. To nemojte uopšte da uzmete, da sednete i da pišete. I dobro, šta sada su ponosni na vas u Žitkovcu, u Aleksincu? Pa jesu. Jesu, tako da. Mi ćemo, barem se nadamo da ćemo tako da nastavimo i sljedeće godine i da će rezultati, barem ovakvi, da se... A vam idu ovi osmi razredi koji su kreativni? Posudit ćemo ih iz srednje škole. Dobro. Dolaze do ove generacije i već u petom razredu već izaberemo decu koja stvarno su eto, za to kreativni. Tako smo uočili i Emu i ostale učenike. A Ema je onako rekla da će doći u goste svaki put kada zapravo. Tako, ja sam na raspolaganju uvek kad treba. Jel da? Eto, tako da. Kako se meni čini, Ema ima da organizuje gimnazijalce tamo da snimaju filmove. Pa mislim da će da se desi. Može se desi. Jel da? Može i to da se desi, što da ne. Da, sigurno sam da hoće. Dobro. 15 nagrada nisu sve za filmove, ali da? Ovih 15 su za filmove. Samo za filmove? Da, samo za filmove. Znači u zadnjih godinu dana tih 15 nagrada. Aha, dobro. Pa znate kako, sad ću ja vas da obavežem da ne čekate vi da se skupe tih 15, nego da dođete i da
jedan po jedan ovako promovišemo. Eto, bit će nam čas da dođemo čim bude nekih rezultata. E, obavezno. Čim budemo imali čime da se hvalimo. Obavezno da dođete, da znate da su ovde vrata uvek otvorena. Mnogo vam hvala što ste došli. Znam hvala da nije lako po ovoj vrućini i Žitkovca da se zaputite čak do ovde. Ja vam želim mnogo uspeha i držim vam palčeve za sve ostale filmove i znam da ćete tek da donosite nagrade i u Žitkovac i u Aleksinac, pa i ovde kod mene u Niš. Naravno. Bez nagrada sledeći put, ne, znači nagrade, sve ovako, ja mnogo volim da naređam da ovde. Da se naređa sve. Da, sve da ovde, ovo i da se vidi. Hvala vam zaista mnogo što ste danas bili. Hvala vama. Dakle, videli ste ovde talentovane, beskreno talentovane ljude tu iz Žitkovca. Jako mi je drago što su danas bili moji gosti. Muziku ponovo slušamo, pa se vraćamo.